Dobar dan, ja sam Milutin Petrović i već 30 godina se bavim režijom. Ok, bavim se i muzikom, profesurom, pisanjem, ali uglavnom sam svo vreme u poslu proveo na televiziji i na filmu. Kada ste u tom poslu, onda se vrlo često pominje cenzura. Sljedećih 30 minuta probat ću da vas provedem kroz legende i mitove, kroz istinite i lažne anegdote vezane za pojam cenzure. Cenzura je nešto što je postojalo u svim vremenima i o čemu se razmišljalo na raznim podnebljima, i leti i zimi. Reč cenzura potiče od latinskog censeo, što u osnovi znači mislim. U tome nema ničeg lošeg. Jedno društvo, jedan kolektivitet se dogovori da treba da zaštiti svoje vrednosti tako što neće tolerisati filmove, knjige, emisije koje ugrožavaju te vrednosti. Zvuči sasvim okej i prilično razumno. Ali ko i na koji način određuje šta je dobro, a šta nije dobro? Rešenja za to je bilo raznih. Ja ću vas ovde upoznati po principu toplo-hladno sa onima koji mi se čine najzanimljivijim. Žaneta Đukić-Perišić je autor knjige Pisac i priča. Ona sve zna o našem Nobelovcu Ivi Andriću. Taj veliki mudrac je izgleda zvanično radio za cenzorske komisije komunističkog režima. Znači, Žaneta, ovde je Andrić živeo. Od kad? Od 1958. godine, kada se oženio Milicom Babić i onda su dobili ovaj stan. Inače, to je prvi njegov stan. Do tada je on živao u iznajmljenim sobama ili u hotelskim sobama. Ja mislim da je najinteresantnija Andrićeva soba, radna soba. To je radna soba. Jeste, sa ovim čuvenim sekreterom. Tu je on napisao na Drini Ćupriju, Travničku hroniku i Gospođicu za vreme rata. A evo ovde da vidiš, donela sam ti nešto vrlo zanimljivo. To je Komitet za kinematografiju vlade FNRJ poslao Andriću pismo i tekst scenarija za film Voja Nanovića Čudotvorni mač i Andrić je trebalo da da svoje mišljenje. Andrić je za samo nedelju dana, rekla bih, pročitao taj scenario. Dobio ga je 17. već je 26. odgovorio. I zapravo to je scenario u kojem Andrić se najpre koncentriše na umetničke kvalitete i pre svega na jezik i stil. Smatrao je da zapravo pravilnom upotrebom jezika, izbjegavanjem komičnog korišćenja deseterca i tako dalje, može da se dobije prava slika jednog magijskog vremena, jer to je zapravo jedna bajka bazirana na čudima, kako kaže na samom početku, ali smatra da bi trebalo pronaći pravi balans sa realnim odnosom prema stvarnosti, dakle, da bi taj film bio ubedljiviji. Pa onda opet u jednom trenutku, rekla bih, ipak malo skreće na ideološku stranu, komentarišući... U duhu vremena, što bi rekli, da. Evo, mogu da pročitam. Svim radnjama i postupcima treba diskretno, ali još nešto jače, dati savremeno obeležje. Humanost, patriotizam, težnju za slobodom i boljim životom kod Nebojše, interest, zavist, petokolonaštvo kod Gricka, imperializam, nasilje, preziranje čoveka kod baš Čelika i tako dalje. U svakom slučaju to vreme je izrodilo jednim genijalnim filmom. Da, ja nisam gledala, ali ti kažeš da je odličan. To je moj najomiljeniji film ikada jugoslovenske kinematografije. 50. i 60. godina oni su zaista poštovali umetnike. Znači, njima je stvarno bilo stalo do nekakvog ugleda u intelektualnoj zajednici. Poštovali su ljudi koji... Vi znate, kada gledate recimo filmove kao što je Zaseda ili kao što je Tri, ne može čovjek da veruje. Šta misliš? Otkud znam, vidi ga prvi put. Ma komu jebe, mater? Da ga vodimo dole i otići u selu. Jes, pa da nam pobegne. Majku vam, seljačku. I vi ste neka revolucija.
kad misliš o tom periodu, to kao ono brozove mene i ovo i ono, ti ljudi su nešto bili zainteresovani za neku elitu, za neku umetnost, za neku kulturu, za neke ono televizijske ljude koji imaju neki ugled. Oni su imali potpuno drugu logiku. Pre svega iz taktičkih razloga tih da se pokažu pred svetom, a i zbog toga što su vlastodržci, za razliku od kasnijih, realno poštovali intelektualce. Znači, vlastodržci su realno... To je ono što se danas veoma retko može videti kod organizovanih načina na koji država funkcioniše prema stvarima. To prosto poštovanje ljudi koji su zaista stručnjaci za neke stvari. Dobro, sad su sami vlastodržci naučnici. Recimo, Nebojša Stefanović je naučnik, doktor nauka. Da, vidiš, Zorna Mihajlović je naučnica, doktor nauka. Da. Siniša Mali je doktor nauka. Znači, oni su sami naučnici i ne treba im intelektualci. Da, da, da. Pogledajte, ovaj naš premijer, gadljivost sa kojim on govori stručnjaci. Stručnjaci. Umišljena elita. Ja sam pola svog radnog veka proveo u socijalističkom režimu, a pola u ovom kao slobodnom kapitalističkom sistemu. I definitivno, kad tih 25 godina u jednom i 25 godina u drugom sad pokušavam da rekonstruišem, mogu da kažem da razni tipovi restrikcija, cenzura i autocenzura su u ovih posljednjih 25 godina daleko brojniji nego ranije. Pitao sam Ćaleta kako je to funkcionisalo tada. E, da. I sad to ti je... Oljin tata je Matija Bečković. Da, moj tata je Matija Bečković. Najvažnijih srpskih pesnika i pesnika uopšte. Čovjek koji je, na primjer, moje generacije sinonim za ono arhidisident. Znači čovjek koji ima to problem sa vlašću koja je živao. Da, izvini. Dakle, ne, ništa. Pričala dakle, se s njim. Dakle, pitao sam njega kao kako je to funkcionisalo. I sad, on kaže, znaš, da to se zvalo kao da je postala neka šifra. To se zvalo razređivanje vazduha. I sad je ideja bila, znaš, to, sad on kaže kako te njegove knjige, to 70. godine, kako one nisu objavljivane tada kada su napisane, nego kad se proceni da može. Tako da je njegova, na primjer, prva knjiga objavljena 71. godine, a to poema iz te knjige za koju su u centru i rekli ne može sad ovo ovde, je izašla kao druga knjiga 76. Tada kad su u tim komisijama nisu sedele te stvarno nekakve osobe, nego su ona sede i neki ljudi. Tako da kad Branko Ćopić to kaže da može da se objavi, mi smo inače ljudi s Konjarnika. Dakle, mi smo odrasli na Konjarniku, da. I vidiš, recimo, da nije bilo Ive Andrića, mi nikada ne bismo mogli da dobijemo stan na Konjarniku. A pošto Ivo Andrić rekao izvesnom Gvozdenu Jovaniću, koji je o tome odlučivao, kako je čuo da je ovaj to mali dobar, onda je taj gradski komitet, kako ste već zvao, rekao, pa ne možemo protiv Andrićeve reči. Ja znam priču za ovaj ulaz ovde na Studentskom trgu u centru Beograda, koji je centralni komitet napravio neke 71. godine i tu sad svi znamo da tu žive razni, živali su razni ljudi koji su bili sinonim za disidente. Znači tu je, znam, živao Mića Popović, Slobodan Selinić, Dragoslav Mihajlović, mislim da još uvijek živi tu i tako, puno raznih ljudi. I to je zanimljivo vreme zbog toga što je to bila jedna, znači, država i vlast koja je imala taj fazon da disidentima podeli prilično ozbiljne stanove, mislim, za to vreme su to bili ogromni stanovi. Naša država je neverovatno paradoksalna. Znači, dok je 40. godina bila najsurovija moguća diktatura, 60. godina je zauzela potpuno drugačiji stav prema disidentima. Recimo, od tada je stav bio da ih plate. Zašto je to radila? Verovatno, pred svega, zbog spoljnopolitičkog ugleda zemlje. Jer su oni shvatili da je strašan štos da kaže, evo, mi smo socijalizam sa ljudskim licem, mi ne samo da ne progonimo disidente, nego im dajemo filmske knjižne nagrade, dajemo im divne stanove. Čak u doba takozvane jugoslovenske jeseni 70. godina, kada je stvarno bilo hapšenja i proganjanja, pogotovo van Srbije, pogotovo van Beograda u stvari, su 75. napravili poseban institut
gde su prognane profesore s Filozofskog fakulteta zaposlili. Nova vlast je shvatila da mora da nađe neke uporišne tačke, neke vredne umetnike koji imaju kredibilitet umetnički i da jedino tako mogu da učvrste svoju vlast. Ono što naravno nikad nećemo preželjeti, mi svi koji se bavimo kulturom, naukom, umetnošću, je ta finansijska pažnja s kojom je ta država obasipala umetnike, naučnike. Znači, ti budžeti su neshvatljivi. Za filmove, za pozorišta, za festivale, za domove kulture. Nisam siguran da će se ikada ponoviti, Žika Palović je tu duboko u pravu, Titovo vreme je Periklovo zlatno doba naše kulture. Da, to je jako lepo rečeno. Čitava jedna estetska kategorija, filmovi Crnog talasa, dakle filmovi Žilnika, Joce Jovanovića, Dušana Makaveva, Žika Pavlovića, Lazara Stojanovića, svi su oni grupisani i objašnjeni kroz legende o cenzurisanju i političkim zabranama. Na taj način je njihovo filmsko tkivo, ono od čega su oni kao filmovi sastavljeni, po čemu su vanredni, praktično je to po drugi put cenzurisano legendama o političkom cenzurisanju. Sete mi je ti pitao, a s kojom ste vi političkom ambicijom to radili? Bila je jedna. Znači, Karpo, Branko Vučičić i ja smo samo razgovarali jednom. Slušaj, da napravimo takav film da će Makavejev, Saša Petrović, Žika Palović se iznenaditi i mrzeti ga. I to se i desilo. Wow. To se i desilo. Kad je Žika video film, rekao je, kaže, evo, kaže, kakve su ovo iskoraci iz ove naše realnosti. Pa Crni talas je zanimljiv zbog toga, ja mislim, što sve te zabrane nisu bile, po mom dubokom uverenju, rezultat njihove borbe protiv komunizma i tako dalje. Ja mislim da su one bile rezultat jednog iznenađenja, cenzora, autentičnošću tih dela. Više ih je Godar uplašio u tim filmovima nego antikomunizam. Pa možda i taj estetski trenutak koji možda nisu mogli sasvim sebi da objasne, jer je bio ipak novo. Koliko god da su mnogi od cenzora bili vrlo obrazovani, i koliko god da su oni na neki način i stimulisali tu vrstu razvoja neke moderne struje u domaćem filmu. Ne bi tih filmova bilo da nije bilo nekog zvaničnog okej. Kad smo snimali sve te različite i estetski i socijalno angažovane filmove, oni su zapravo imali podršku producenata i kada je reč o Žigi Pavloviću, kada je reč o Kadijeviću, kada je reč o Saši Petroviću, kada je reč o Makavejevu. I ja se sećam, bio sam prvi put kad se radio o Avala filmu, bio sam asistent u Ljubavnom slučaju. Svaka priča da je to bilo kontrolisano, ne znam, nije od ideološke komisije, to je prosto glupost. Ljubavni slučaj je kontrolisan od Makavejeva i Aleksandra Petkovića, Petka snimatelja. Jer oni su se oko toga džapali. Petko je bio vizuelno mnogo precizniji i ekspresivniji, a Makavejev imao te ideje. I sad kad bi mi rekao, ali Makavejev je toliko toga uradio ekstremno i tako dalje, ja bih ti rekao, da, uglavnom kad bi Petko uzeo švenk palicu, izvadio švenk palicu, rekao, slušaj, sad ću te izudarati ako ne odeš sa snimanja. Inače, vrlo sam solidan. Ne pijem, član sam saveza. Čisti pedant. Recimo, kad je trebala Eva Raz da se skine, Petko mi je rekao, daj, sklanjajte se, svi ste nervozni, a ti idi nađi neko pače piletine. Ja sam se rastručao kao asistent i izvadio neko krilce iz jedne supe i Petko je po zadnji cijeve raz napravio, namazao to krilce, pustio je mačku, mačka je sela. To je tajna, znači, da. Vlada Jet je legendarni pionir rock'n'rolla u Beogradu. U njegovoj knjizi Godine koje počinju na 6, pročitao sam jednu veoma zanimljivu anegdotu. 60. godine u Beogradu, Dom omladine Nov Glanc otvoren ovde. 67. godina i Crni biseri sviraju Igranke. Došao je jedan od dozgov urednik i rekao, ove tekstove sve da prevedete sa sutra i 24. sprat, tamo gore.
isprevedemo to, znaš, ono, nije to neki sad Šekspir, da je teško se prevede to, ja te volim, ti me ne voliš, tako u to vreme bili. I odnesem ja gore, i oni kažu, ona kancelarija, dođem, tamo jedan sedi momak, Madić, obučen, ono, od 50, znaš, rata, sve. Ja mu kažem, ovo tekstu koje stavi tu, ja stavim tu, treba nešto ništa. Još jedan put, mislim, sam doneo varedan period, posle više nismo... I šta je rekao, kao može? On kao, dobro, to, aha. Tek posle sam, sad, mislim, za, pošto ja pamtim likove, pre, za satine je to bio Vuk Drašković. Vuk Drašković? Da. On je tad bio tu u domu, u radio, kao verovatno neki kulturni... Čovek od poverenja. Od poverenja, koji je pazio da se bude podobno, jel? Da. Dve decenije kasnije, vođa demokratskih promena u Srbiji koje će dovesti do ovoga gde smo danas. Pa dobro, to je kod nas, Mirko Đurovski igra u Zvezdi po Partizanu. Ni manje ni više nego Vuk Drašković. Daniel Kovač je rok zvezda današnjice. Čovek je, sem toga što je jedan od jarbola i inženjer, slikar i pisac. Pre jednu godinu dana doživeo je bukvalno slučaj cenzure koji je u stvari gori od ovoga što nam je Vlada Đet ispričao. To je bilo neka jesen 2014. godine kada je bila neka jubilarna proslava Doma omladine na kojoj je pozvan orkestar da nastupa i sad veče pred nastup orkestra zvali su dirigentkinju orkestra i kažu ne mogu dve te pesme i ne mogu, tim rečima. Prosto, ne znam sad kako, ali uglavnom, ne može. Tu je mene hor potpuno oduševio, zato što su nekako pokazali jednu solidarnost i rekli su, ako ne mogu te tri pesme, onda ne može uopšte. Desio se jedan, zapravo, ljudski kapital se tu desio, zato što je jako teško naći u Srbiji i uopšte danas u svetu, verovatno, ljude koji imaju takav integritet da kažu neću. Uprkos šta znam, što bi oni verovatno bili i plaćeni za to i sad su se zamerili nekoj instituciji. Pesma cenzurisana, hoće da budem loše, zapravo jedna više onako auto parodična pesma gde ja pevam maltene samom sebi kako eto, dosta sam bio dobar jer to nije dobro, nego bolje da budem malo lošiji. Sad, govorim o tome kako ću ja sad od sada da pravim neke spletke i da malo se laktam i da budem vrlo jedna benigna, onako u ključu dečje pesme je napisana cela pesma. Ja stvarno nisam bio u toj zgradi, eto već više od godinu i po dana, a mogu da kažem da sam celu mladost proveo u toj zgradi. Naravno, da. Nekako mislim da je, bar u mom slučaju, srećan slučaj bio svega toga jer sam nekako shvatio koliko je važan neki integritet u životu. Da. I zapravo da ti osim integriteta i nemaš ništa drugo više. Da to važnije. Sve ostalo je besmisleno. Da. Vidi, ja sam to vreme govorio jednu stvar, a naročito sam to govorio kad sam bio recimo na zapadu u Americi. Uvek me pitaju prvo za cenzuru, znaš. Isto. Opsednuti su tim svojim slobodama. Da. A nisu uopšte svesni cenzure koja postoji kod njih, koje sad vidimo iz knjiga. Postojala i na ovom nivou na kom je postojala kod nas. Znači neki nezvanično zvanični državni cenzori koji overavaju svaki scenario. Inače, toga ima i u demokratskim zemljama. Recimo, u Americi priča se da ovi preterano nekonvencionalni, na primjer, profesori na univerzitetima, da njih samo board skine, kao nemamo više financija za vaš program, tako niko njima ne brani. Ja sam govorio da je u stvari najveća cenzura s kojom se tamo suočavaš ona koja se argumentuje tržište. Znači, ti nešto podnosiš i oni kažu pa to niko neće da gleda, to nije komercijalno. Ono što je jedna vrlo opasna metoda kontrole koja ranije nije postojala je moć oglašivača. Da mediji koji se ogreše o političke moćnike, pogotovo štampani, da naglo izgube oglašivače. I to je zapravo izuzetno suptilan, izuzetno opasan metod cenzure, jer
niko ne može, ako neko pita nekog oglašivača što si ti ukinuo oglašivanje u Tisku nedeljom, kaže to je moja poslovna odluka, nema to veze s politikom. Moja drugarica Olja Bečković je godinama radila tu važnu emisiju Utisak nedelje. Te emisije više nema. Kažu da nije cenzurisana. U ovom slučaju, to jest u ovom vremenu, to se dešava tako što šta? Kao tebi otkaže nešto, marketing, šta? To sad funkcioniše tako. Ti sad ponovo imaš ono neke kožne mentile i te neke zapravo ne cenzure, nego recenzente, znaš. I kao s tim što su sad ono nova vremena su... Šta, koji rade na televiziji, šta? Da, da, oni rade u televiziji, a to su sad nova vremena, to su sad uglavnom žene, znaš, i one su... Ali one su opet u kožnim mentilima. Da, da, sad. Samo što se sad to nosi. Brandirani. To su neke žene, tako imaju između 30 i 35 godina. Imaju kožu mentile, imaju one, znaš, ona, fenirane su, to kad-kad naravno, a kad-kad ono, krupna okna. I onda su one zapravo nekakav menadžment, znaš, ti sad uopšte ne znaš ono ko su one. Za njih važi ono, pusti nju, ona to ume da izvede. A šta ona ume da izvede? Ona ume da izvede da sa mnom porazgovara ko će biti gosti i da nekako onako ljudski, kao majka majci, znaš, se dogovorimo da je neko nije zgodan i da javi tamo u kabinet da je sve u redu. Ili da smiri tamo kabinet i da kaže, ma dobro, ono, bit će ovaj, ali ono, nije to ništa strašno. To funkcioniše tako da bi zapravo ti trebao da pristaneš na sve. Odnosno, ti bi trebao sam da potpišeš svoju presudu i ti bi trebao sam sebe da cenzurišeš. Znači ono što se zove autocenzura, što puno ljudi pominje da, vezano za cenzuru, ona danas funkcioniše preko para, u stvari. Znači, ne preko pretnje da će te uhapsiti. Absolutno, kao što je nekada. Da. Ima prostora i za skandale, i za pornografiju, i za psovke, i za šamaranja, i za pljuvanja, i tako dalje, ali je jako, jako pomno je izbrisano sve što bi bio neki zaista ljudski angažman za neko dostojanstvo i za neki normalan sistem vrednosti. To se apsolutno gazi. Ja mislim da je to samo refleks onoga što mi vidimo praktično i na toj našoj političkoj sceni. To je u stvari to cenzurisan zdrav razum. A što je bila u stvari potreba, kao nije to, mi smo sad zabranili jednu emisiju. Nego mi smo stvarno zabranili zdrav razum. Ja zabranjujem da ti, Olja, postavljaš pitanje koje postavlja svaki normalan čovjek. Eto, to sam ja zabranio. I zabranjujem da ljudi normalno odgovaraju. Ti danas, kad sediš sam sa sobom, da, da. Ti prvo sebe pitaš, ok, ovo što, o čemu sad razmišljam, kome ću to da ponudim? Tako je. E sad, sećam se kad sam ja bio mlad, zapravo i producenti igranih i dokumentarnih filmova su kad god te sretnu tražili, kaže, imaš nešto novo, ili imaš nešto da daš? Generalno su se producenti jako ulenjili, pogotovo na zapadu. Znaš, oni prate to što fond očekuje od njih, prijavljuju se tamo, nešto što se zove kreativna produkcija je potpuno nestala. To da te, mislim, prate se autori koji su etablirani, da. A mladi se prate samo prvi film zato što imaš lakšu prohodnost za debitante. Znači, veća ti je šansa da ćeš finansirati prvi film nego drugi, treći ili četvrti film autora. Da. Ja mislim da se bave onom standardnom metodologijom koja je vrlo sofisticirana, to je autocenzura. Znaš, ti negde kao autor, u stvari, ceo sistem finansiranja negde motiviš autora da se bave trendovskim temama, uslovno rečeno, i da je u stvari oni pravi autori koji oskoče su oni koji uspeju da determinišu trendove. Znači, nisu fondovi ti koji definišu trendove, ali su fondovi ti koji ih rado prate, zato što u sistemu javnih sredstava svako želi da bude siguran da su njegove pare primećene, zapažene. To su festivali, to nije publika, znaš, ali onda kapacitet prepoznavanja trendova fondova nije baš naročito izražen. Tako da, u stvari, potencijal autora se isključivo nalazi u tome da on bude taj koji će povući nogu i za sobom povesti neke nove autore. To može biti nacionalni trend, kao recimo nova rumunska kinematografija ili filmovi o izbeglicama, o, ne znam, unutrašnjoj emigraciji, u spoljnoj emigraciji, sad to je veoma aktualno. U našem poslu, da s time završim, problem je što trend ne traje 3 godine koliko ti treba vremena da napraviš film. Tako da tu je u stvari taj neki Moraš da imaš informaciju što ranije, što da, te preostali. Ne, u stvari treba da imaš osjećaj. Znaš, ovi koji imaju informaciju malo kasnije. Ako dolaziš sa novim idejama,
moraš da imaš sreće da nađeš, da pristupiš producentu koji voli da rizikuje ili pak nema drugog načina da uđe u igru, osim ako nešto rizikuje, nešto pokušava za svoj račun. To nije jednostavno. Znači, glavna cenzura na zapadnom anglosaksonskom tržištu koje ne dotira filmove, znači vrlo malo ih dotira, je upravo tržište. E, to je sad stiglo i kod nas, znači s tim što, nažalost, kod nas je tržište jedna varka, znači jer svi se svoj loš ukus, znači producenti i distributeri pravdaju tržištem, jer se oni ne naplaćuju toliko iz tržišta. To ako ima sreće film, ako dobije ovaj minute za reklamu na RTS-u i na drugim televizijama, inače se naplaćuju napred iz produkcije. Znači, od onih para koje dobiju od države, podele sebi lovu, a ovo, od ovog ostalog snimaju film. Ali to je. Tako da, mislim, kod nas je sad cenzura, znači, to se menja iz faze u fazu, ali trenutno je prilično, ja bih to nazvao cenzura gluposti i neukusa, jer ljudi koji proizvode filmove su uglavnom neki likovi koji nisu baš kvalifikovani da stvaraju neka, znaš, ono, značajna dela. Kao producenti su u stanju da nađu pare, znaš, sad to je... Dobra definicija kinematografije. Da. Svaki čovek koga sretnete, svaki susret, učini da promeni putanju vašeg života, da skrene vaš put u nekom pravcu. Nadam se da su ovi divni ljudi sa kojima sam razgovarao uspeli da vas provezu levo, desno. Možda je takvo cik-cak kretanje i cik-cak mišljenje korisno za izbjegavanje zabrana. Mislite o tome. Cenzura.